Dobrodošli nazad na moj kanal. U današnjem videu šminkat ću se isključivo Catrice proizvodima i preneću vam svoje utiske o istim. Catrice je izbacio svoju novu kolekciju. Ja sam pre mjesec dana bila na eventu i donela kući brdo šminke. Sve sam to detaljno isprobala koliko god sam mogla i danas ću da vam pokažem kako neki od tih proizvoda rade i također preneću vam sve svoje utiske. Dosta ste mi tražili videe na temu šminkanja jednim brendom i evo konačno jednog, tako da nadam se da ćete uživati. A u nastavku pogledajte kako sam se našminkala i koji su moji utisci. Ćeš da budeš na televiziji? Vidi. Aha, je li to Totos? Da li je to Totos? Da li je to Totos? Da li je to... Da li je to Totos? Ok, možemo da počnemo. Pre svega hoću da vam pokažem lak koji imam na noktima zato što je baš Catrice. Ovako on izgleda. Icon Nails 63 Early Mornings Big Shirt Perfect Nails, to je nijansa, malo je duži naziv. Uglavnom ovako izgleda i ovo je jedan sloj, dakle dovoljan jedan sloj, sviđa mi se baš. Imam više Catrice lakova, boje su sve fenomenalne, obožavam njihovu široku četkicu i to je to. Dalje, kada pređemo na šminku, ja sam na lice već nanela primer i tečni puder zato što želim da ubrzam ovaj video, a nemam tečni puder od Catrice-a. Razmišljala sam da li da uzmem onaj HD, onaj puder sa pipetom, ne mogu da se sjetim tačnog naziva, međutim previše je kontroverzan i mnogim devojkama je izazivao bubuljice po licu i prosto nisam želela da se igram. Ako ste probale taj puder od Catrice-a, pišite mi to ispod kako je dakle vaše iskustvo. Što se tiče primera, nanela sam i njega, međutim nisam imala potrebu da ga nanosim pred kamerom jer ću vam sada ispričati sve što mislim o njemu zato što sam ga dovoljno testirala, a prosto vi nećete videti delotvornost primera na snimku, tako da mislim da je bilo ok što sam to uradila van kamere. Primer koji imam je ovaj Catrice Prime and Fine Goodbye Pores. On dakle izgleda ovako i ovo je jedan klasični silikonski primer, dolazi u pakovanju od 30 ml. I ovako on izgleda, neke svetlo rozikasto beličaste nijanse, otprilike kao i ovo pakovanje. Dakle, jedan klasični silikonski primer, međutim ono što se meni dopalo je to što on zaista popuni pore. U poslednje vreme meni su pore vidljivije ovde sa strana nosa i ja kada sam nanela prvi put ovaj primer, ja sam stvarno videla razliku. Zaista bluruje taj deo, nekako popuni i sve to bolje izgleda. Također puder naleže savršeno preko njega. Kao što sam rekla, nanela sam tečni puder, nanela sam True Match. Što se tiče korektora, to nam je sledeći korak svakako, imamo ovde 3 različita. Mislim da ne postoji osoba na svetu koja nije čula za Catrice Liquid Camouflage, odnosno tečnu kamuflažu, taj korektor. Moj je u nijansi 005 Light Natural. Mislim da bi mi 010 bila idealna nijansa. Ja sam pre ovoga imala 020 i taj korektor mi je bio odličan za pokrivanje zato što je bio u nijansi moje kože. Ako čujete, ja već 15. put u videima ovo govorim, ali ako čujete Toto pred vratima i čujem ga kako diše i hoće da uđe, međutim kad uđe hoće da sedne meni u krilo, tako da ne mogu sad to da dozvolim dok se šminkam. Ali uglavnom ako čujete nešto, to je opet on. Da se vratim na korektore, dakle ovo je jedan odličan korektor koji predivno pokriva. Ova nijansa je dosta svetla i meni je čak svetla i za podočnjake, tako da je miješam sa drugim korektorima. Nijansa 010 je gotovo uvek rasprodata, tako da nisam mogla mnogo da biram. Htela sam da probam svetliji, jer kao što sam rekla, taj 020 mi je negde moje boje kože i to ne kad sam najbelja, nego kad imam malo tena. Uglavnom ovo je, kao što sam rekla, odličan korektor, međutim ovaj korektor nije za osobe sa suvom kožom zato što će se za suve delove hvatati. Dosta je onako suv i na primer mnogim devojkama smeta kada ga nanose ispod očiju jer im dodatno isušuje to područje, tako da ako imate izuzetno suvo područje oko očiju možda ovaj korektor da izbegavate, ali on odlično pokriva i stvarno je jedan od najboljih. Drugi korektor koji imam je isti ovaj, međutim u drugačijem pakovanju. Radi se o ovom korektoru, dakle HD Liquid Coverage, međutim precizni korektor. Ovaj je u nijansi 020 Rose Beige i on ima ovaj tanki aplikator, dakle ovo je u suštini korektor kojim ćete precizno nešto da radite, dakle možete da popravljate obrve ako na primjer volite one instagramske definisane obrve. Ukoliko ste malo pogrešili pri nanošenju
ruža za usne, možete također to da popravite. Dakle, nanesete malu količinu i onda uzmete određenu četkicu, neku koja je mala, koja je naravno čista, najbolje sintetička, onako pljosnata, i onda prosto izblendate malo taj deo. Također možete ovo da koristite kada izvlačite eyeliner, da sredite tu liniju. Tako da zaista ima dosta primjena, ima 2,5 ml u sebi, dakle prilično je mali, međutim može odlično da posluži. Ja ću ga danas koristiti samo ako bude bilo neke potrebe, mada nadam se da neće biti. I treći korektor koji imam, kada se govori o korektorima od Catrice, uglavnom se misli na kamuflažu, međutim ja sam pronašla i ovaj. Ovo je Light Reflecting Concealer, izgleda ovako, dakle srebrno pakovanje. Ima ovu četkicu gore i vi u suštini okrećete ovaj donji deo kako bi proizvod izašao. Ovo je u nijansi 020 Light Beige i ova nijansa je meni malo tamna, odnosno negdje u nijansi moje boje kože ili možda malo žućkastija, odnosno. Tako da ću ja danas koristiti u kombinaciji ova dva korektora. Ovo je onako laganiji korektor koji je, kao što i sam naziv kaže, light reflecting, odnosno on reflektuje svetlost i nekako smatram da je ovo više korektor koji se koristi za podočnjake. Ja neću naneti veliku količinu i naneću ga dakle samo na podočnjake. I uzet ću onda kamuflažu, samo treba mi ogledalo. Pošto je ona dosta svetlija, nju ću naneti u same uglove očiju i dodat ću malo u ovaj korektor. Stvarno je velika razlika, ovaj koji sam prvi nanosila je nekako žućkastiji. Onda ću uzeti naravno sunđer i izblendati to. Eto, kad pomešam ove dve nijanse dobijam nijansu koja meni odgovara. Ono što nemam od Catrice također je puder za setovanje, dakle nemam tečni puder i puder za setovanje, tako da ću ja sada van kamere setovati lice pa se vraćam da nastavimo sa obrvama. Kada je reč o obrvama, imam dva proizvoda ovdje. Jedno je proizvod iz nove kolekcije koji je vrlo zanimljiv, pokazat ću vam ga, dok je drugi nešto što je bilo limitirano i što ne možete da pronađete više, međutim potrebno mi je, tako da sam odlučila i to da koristim. To je ova paletica. Ima ovdje ogledalo i često me možete vidjeti u videima kako je koristim kada se šminkam i danas ću je naravno koristiti, već sam počela da je koristim. Reč je o Eye and Brow Shading paleti. Ona izgleda ovako. Ovdje dobijamo ovaj highlighter i ove dve nijanse. Ovo su dve nijanse koje su odlične za obrve, dosta su pepeljaste i ja u suštini najviše koristim ovu tamniju, dodam mrvicu naravno i svetlije. Ovo je također highlighter koji ću danas koristiti. To je dakle prvi proizvod. Prvo ću naneti senke na obrve, a zatim ću da koristim ovu maskaricu za obrve. Dolazi u ovom kartončiću, a sam proizvod izgleda ovako. Prva zamjerka koju imam je što nijansa piše samo na kartončiću, ne i ovdje, a nijansa je 020 medium. Ova nijansa je generalno meni malo svetlija, međutim s obzirom na to da ja obrve popunjavam dosta onako sivom, tamnom, pepeljastom senkom, ovo mi negde dovede obrve u balans. Ima u sebi, samo da vidim, 3,8 ml. Četkica izgleda ovako, dakle blago je nakrivljena i vrlo je precizna i lepa i mnogo mi se dopada. Meni se generalno više dopadaju ove maskarice za obrve koje su providne, međutim ova ima vrlo preciznu i lepu četkicu, tako da mi nije problem i to što ima boje u sebi. Ako imate prirodno guste obrve koje ne morate dodatno da iscrtavate i slično, možete bukvalno da koristite samo ovaj proizvod na svojim obrvama, nije vam potrebno onda ništa više. Kada koristim ovo, trudim se da budem što preciznija kako ne bih nanela ove maskare na kožu, nego isključivo na obrve. Naredni korak je svakako bronzer. Bronzer koji ja imam od Catrice je Sun Glow Matte Bronzing Powder. Ovako on izgleda, ima 9,5 grama i ovo je tamnija nijansa, piše da je medium to darker skin. Međutim, ja nisam to baš previše gledala kada sam ga uzimala, delovao mi je ovako ok, da će mi nijansa biti u redu. I to jeste istina, međutim sada kada sam svetlija moram ipak malo više da pazim i da ga manje nanosim, zato što je dosta jak i onako narandžast, tako da
treba ga nanositi polako ako ste svetliji. Ja verujem da postoji svetlija nijansa, nisam sigurna. Ovo je mat bronzer, međutim ovo nije bronzer za konturisanje, ovim možete da utoplite lice i eventualno blago da date licu malo oblika, malo živosti i slično, ali generalno za konturisanje nije, pošto je na toplijoj strani. Ja ću njega danas koristiti i na licu i u pregibu na očima, zato što ću koristiti na očima jednu paleticu koja nema mat nijanse. Inače nisam rekla, nijansa je 0.35 Universal Bronze. Proizvod se trusi, ali ne nešto previše. Nanosim ga blago, dakle evo već vidite kako on izgleda. Blago i baš laganim pokretima. Uzimam četku kojom sam setovala lice i blendam taj bronzer. Kao što možete da vidite, sad deluje dosta jako na mojoj koži, zato što sam ja dosta posvetlela, ali eto, možete bolje da vidite šta on može da postigne. Dakle, što se tiče ovog bronzera, ukoliko imate tamniji ten, isprobajte ga obavezno. Ako imate svetliji, možda ipak potražiti svetliju nijansu, ali kažem, i sa ovim može da se postigne potpuno ok izgled. Ja ga koristim već duže vreme i u sigurno poslednja 4 ili možda čak i 5 videa imala sam njega na licu. Tako da, to je to. Stigli smo i do rumenila. Rumenilo koje imam je ovo Catrice Cosmetics Blush Box. Ovako izgleda. Nijansa je 0.20 Glistening Pink i ovo je toliko predivno. Pre svega pakovanje je dosta kvalitetno, dakle plastika je, ali je vrlo nekako kvalitetna. Ovako izgleda i ova rumenila imaju na sebi utisnute motivacione poruke. Ovdje piše Go In, Cheer. Vrlo je lepa nijansa i znate da ja nisam neki preveliki obožavalac rumenila, međutim ovo mi se baš sviđa i baš mi je drago što sam dobila priliku da ga isprobam. Ovo je iz nove kolekcije, dakle ovako izgleda, ima naravno više nijansi, kažem ovo je 0.20 Glistening Pink, nanosim ga ovom manjom četkicom kako ne bih preterala, jer u poslednje vreme umem i da preteram s rumenilom, to mi se ranije nije dešavalo. I nanosim ga samo na vrhove jagodica. Da vrlo lepu svežinu, baš je predivno je rumenilo, stvarno predivna je nijansa. Došli smo i do highlightera. Ja imam ovaj jedan iz nove kolekcije koji se zove Arctic Glow. Ima 8 grama i izgleda ovako. Nijansa je 0.10 Jupiter's Glow, Jupiterov sjaj. Predivan jedan highlighter, sad ću vam pokazati kako izgleda. Jedino što nije baš najnosiviji, odnosno ovo mi je recimo više za neke izlaske uveče ili kada vam se baš slaže uz šminku koju nosite. Tako da ga ja danas neću koristiti, svakako predivan mi je, baš mi se sviđa, ali nisam sigurna koliko ću ga ja često koristiti. Highlighter koji ću ja danas naneti je iz ove paletice koje sam vam pokazala malo pre, dakle u pitanju je ova svetlo roze nijansa i preko ovoga ću nažalost samo da pretrčim zato što kao što sam rekla ovu paleticu ne možete naći više u prodaji. Ali pogledajte ovaj sjaj sad na nosu. Ovaj highlighter je onako rozikast i lep je, malo je praškastiji, ali lepo izgleda i čini mi se da sam primetila da ističe teksturu. Ja ga neću previše naneti, neću da preterujem. E tako, stigli smo do očiju konačno. Na oči ću najpre naneti ovaj Catrice Eye Foundation, odnosno primer za kapke. Ima 8 ml i vrlo zanimljivo pakovanje. Dobijate ovu četkicu, odnosno ovaj aplikator uz njega. Nijansa je 0.10 As Strong As You Are. Međutim, ono što je zanimljivo je da ima svetlo bež nijansu, neku boju kože u sebi, međutim ne pokriva. Ja generalno više volim primere koji će blago pokriti one venice sitne na kapcima, pošto moji kapci su inače malkice tamniji i pritom naravno imam venice koji svi ostali tuda. Tako da više mi se dopada onaj Essence of Primer, međutim ovaj sasvim korektan posao radi i na vama je prosto da odlučite da li više volite primere
koji imaju pigmenta u sebi ili one koji nemaju ili imaju vrlo malo. Ja ću naneti sada ovo na svoje kapke i naneću bronzer u pregib. Ovaj deo ću vjerovatno malo da ubrzam, pa ćemo onda da radimo jedan lep crveni make-up na očima. Kad ne znate šta da ubacite u pregib, ubacite slobodno bronzer koji ste koristili i na licu, jer ćete tako povezati sve to. Dakle, to bi trebalo da izgleda otprilike ovako. Sada to treba još da se blenda, ali kako bih ubrzala ovo i kako video ne bi trajao sat vremena, ja ću sad to da odradim van kamere. Bronzer sam stavila široko u pregib i na donji kapak. A ono što je novitet od Catrice jeste ova preslatka paleta The Glitterizer. Ima 8 grama i 8 nijansi. Izgleda ovako. Crvena mi je malo musava zato što sam juče pokušala snimim isti ovaj video i malo problema sa crnom nijansom, tako da sam morala ponovo da ga snimam. Ali svakako vrlo zanimljiva paleta i koncept je takav da najpre treba da po njihovom uputstvu nanesete crnu ili ovu sivu nijansu kao neku vrstu podloge, zatim jednu od ove 4 nijanse preko te podloge i na kraju ove kao top coatove ili highlightere još od gore. Ja neću danas ići po njihovom uputstvu zato što znam šta ću da radim. Koristit ću ovu crvenu nijansu i moram da kažem da su ovo vrlo zanimljivi gliteri, odnosno neobične formulacije. Oni se blago i truse i onako su kao recimo neka vrsta senki, međutim kako više zalazim u pan, to nijansa, ova crvena makar, je sve nekako kremastija. Ja ne znam zbog čega je to tako, ali to je nešto što sam juče primetila. Ja ću sada uzeti ovu crvenu nijansu i naneti je na pokretni deo kapka. Mogla bih da vam svočujem prvo nešto da vidite. Inače, nedavno sam u jednom videu rekla da mene verovatno nećete vidjeti sa zelenom senkom, međutim ova zelena mi je predivna i planiram uskoro da radim nešto sa njom, tako da eto, kao što sam rekla, nikad ne reci nikad. Ove dve ljubičaste nijanse u ovoj paletici su prilično slične i mogle bi lepo da se kombinuju, ali mislim da nema smisla da konstantno imam ljubičastu šminku na očima. Evo ovako izgledaju neke od nijansi. Ovo ovde i ovo skroz gore su zapravo ta dva top coata, dok su ove 4 nijanse zapravo ti gliteri. Ja, kao što sam rekla, koristit ću ovaj crveni danas. Ja ću sada da nanosim ovako jednom pljosnatom četkicom ovaj crveni gliter, pa nek mi je Bog u pomoći da ne završim kao juče. Ne znam da li to možete vi da vidite, ali gotovo kremasto, kao da, ne znam, kao da sam uzela da represujem senku, pa je onako još uvek mokra od alkohola. Eto, na to me podsjeća sad, ako vam to išta znači. Možete naprskati i fiksator i onda ćete dobiti nekako više metalik izgled. Ali ja to neću danas raditi. Sada ću ovo samo natapkati kako to ne bi popadalo ispod. I onda ću blago da očistim. Tako sad kad sam to nanela, uzet ću blago izblendati još malo pregib, zato što mi se tu stapaju ove dve nijanse. Neću previše zato što ćemo izgubiti ovaj gliter ako budemo previše blendali. Jako mi se sviđa boja ova crvena ovog glitera. Sad nadajmo se da neću upropastiti ovu šminku kao juče. Juče sam inače došla sam do ovog dela i onda sam na kraju uzela ovu crnu nijansu. Htela sam da produbim malo spoljašnji ugao, to sam i uradila i onda sam nešto htela da popravim. I onda sam uzela, da bih izblendala pregib, slučajno sam uzela četkicu na kojoj je bilo te crne senke i stavila to na kapak i onda više nije bilo povratka, pošto je onda sve bilo pepeljasto, tako da sam morala da odustanem od snimanja. Nadajmo se da će danas proći sve kako treba. Na ovu četkicu za donji kapak uzimam tu crnu nijansu i samo ću da je nanesem u spoljašnje uglove oka, dakle i na gornji kapak i na donji, ali vrlo malu količinu. Generalno gliter je uvijek bolje nanositi
sa nekim lepkom za gliter ili sa nekim primerom za gliter i slično, ali s obzirom na to da meni nije danas potrebno da mi šminka traje ne znam koliko dugo, jer bukvalno samo snimam, ja se neću nešto previše truditi oko toga. Nisam sigurna šta sam posljednje rekla, zato što mi se naravno opet prekinulo snimanje. Uglavnom, i dalje blendam ovu crnu nijansu. Ok, sad kad sam dobila približno dva jednaka oka, uzimam ovu nijansu beličastu koja zapravo ima blago roze odsjaj i stavljam je ispod obrve i u unutrašnji ugao oka. I to je otprilike to što ćemo raditi na očima, ostalo nam je samo još da nanesemo maskaru. Dakle, što se tiče ove paletice, vrlo je zanimljiva. Spremam vam još jedan look sa njom. Ostavit ću link i za nju, naravno, kao i za sve ostalo ako pronađem. I to verovatno sa Lilijeva online prodavnice, jer tamo te linkove prosto mogu da vam ostavim. Mi ćemo sada da pređemo na maskaru. Što se tiče maskare, imam ovu The Little Black One, vodootpornu maskaru za volumen. Vrlo lepo pakovanje, ovaj deo izgleda kao da je kožni. Ova maskara inspirisana je Audrey Hepburn i malom crnom haljinom, čini mi se. Ima jako neobičnu četkicu, vrlo malu, silikonsku. I baš mi je neobično. Ja sam inače navikla na silikonske četkice, volim male četkice, međutim kada je četkica mala, ona uglavnom bude uzana, bude ona dovoljno dugačka kao i ostale, ali bude uzanija, međutim ova je dosta i kratka. Sada dok je ovako mokra, hoće blago da mi lepi trepavice, tako da moram da pazim na to, ne znam da li sad vidite ovde mi je blago zalepila. Boga mi sam se pomučila sa trepavicama, pokušala sam i drugu maskaru malo da popravim, ali nisam baš najbolje uspela u tome. Uglavnom, dosta mi ova maskara za sada lepi trepavice i iako je četkica vrlo mala, već sam vam je pokazala, izuzetno je mala, ali previše proizvoda nanosi, previše proizvoda ostaje na njoj kada prosto izvučete štapić. I ne znam, za sada apsolutno nisam zadovoljna, ali vidjet ćemo za par nedelja kako će se ponašati. Blago mi je ulepila trepavice i na jednom i na drugom oku, tako da imam pomalo one paukova mreža trepavice, to ja ne podnosim, ali dobro, kažem, za sad mi se ne sviđa, ali vidjet ćemo šta će biti dalje. Moram da priznam da ja dočekam da skinem ovu maskaru, zato što mislim da i vi možete da vidite kako mi ovde na sredini oka jedna štrči, jedna gomilica trepavica, ali nisam stvarno mogla ništa tome da uradim, tako da preživet ćemo za sada. Pre nego što pređemo na usne, hoću da vam pokažem još neke proizvode za oči koji su mi se jako dopali. Međutim, u ovom videu ih nisam koristila jer sam htjela malo da izađem iz svoje zone komfora i koristim one glitere. Uglavnom radi se o tečnim senkama koje su fenomenalne, predivne su zaista. Dakle, Liquid Metal Long Lasting Cream Eyeshadow, jedno je nijansa 030 Daily Dose of Rose, a druga je nijansa 010 California Creaming. I sad ću da vam pokažem svočeve. Dakle, dobija se ovaj klasični aplikator unutra. Vrlo su pigmentovane, lepo izgledaju na očima. Ja sam u nekoliko, mislim u 2 videa da sam imala ovu rozikastu nijansu na očima. Evo kako one izgledaju. Dakle, ovo je ta rozikasta, ovo je ta beličasta. Vrlo lepe. Ja ih koristim tako što prvo stavim u pregib neku senku, prelaznu, i onda na ceo kapak nanesem ovo, malo to četkicom sredim, lakše mi je nego ovim aplikatorom, onako ublendam, rasporedim po kapku i slično. Malo sačekam da se osuši, kada se osuše apsolutno ne mrdaju, a pogledajte kako izgledaju. Fenomenalno nešto, ovo mi se baš sviđa i sigurno ću koristiti u nekom videu, ali evo nisam mogla danas sve da stavim na svoje oči. Idemo sada na proizvode za usne. Najprije ću vam pokazati sve, pa ćemo onda nešto i naneti. Pre svega olovke, imam ove dve različite su vrste. Ovo prvo je Long Lasting Lip Pencil u nijansi 030 Prince Cherry i ovo je jedna klasična crvena, predivna crvena nijansa. Dok je druga ova Lip Foundation Pencil, ova je kremastija i nijansa je 050 Cool Brown. Evo je ovde. Vrlo kremasta i sviđa mi se mnogo formula, međutim nijansa nije baš za mene, ja slabo nosim brown nijanse na svojim usnama. Sada ću vam pokazati ove kremaste mat ruževe, imam dva, jedan je 070 Into the Rosewoods, a drugi je 010 Mid Nude Season.
Dakle, ovako izgledaju ova dva ruža. Ja ću verovatno naneti ovaj svetliji koji na usnama izgleda gotovo kao neka prirodna boja usana. Što se tiče naziva, ovo se zove Velvet Matte Lip Cream. Ovo mat ruža videlo nije, da se razumemo. Dosta ste me pitali na Instagramu kako mi se čine ovi ruževi. Ono što bih svakom napisala jeste da ne očekujete onaj mat koji se suši. Ovo su kremasti, klasični kremasti ruževi. Dakle, što se mene tiče, ovo nije videlo mat ruža. Svakako nijanse mi se obe jako dopadaju i mislim da su super, nisu previše dugotrajni, čini mi se da mi se jednom kad sam nosila malo iskupljao jedan u unutrašnjosti usana. Međutim, mislim da su ok, treba ih popravljati, kažem ne suše se mat, ali svakako onda to doprinosi tome da je formula prijatnija, da vam ne smeta u usnama, da vam ne isušuje usne, ali kažem nije toliko dugotrajno. Ja ću sad da nanesem ovo pa se vraćam dalje da vam govorim o ruževima. Evo ovako izgleda ova nijansa, dosta prirodno izgleda na usnama, jako je lepa boja, iako ovdje deluje onako pomalo mrtvo. Da ponovim još jednom, 010 Mid Nude Season je u pitanju. Koristila sam i ovu Flormar olovku 201. To je to, mislim da i vi preko snimka možete da vidite da ovo nije mat ruž, ovo je kremasti ruž i blago se isija, što možete primetiti. Što se tiče ostalih Catrice proizvoda za usne, ovo je nešto što mi je bilo u prošlim favoritima, dakle Dewy Full Lips Conditioning Lip Butter u nijansi 020 Let's Do This. Već sam vam ga pokazivala više puta do sada, ali evo i ovde. Dakle, ta neka nude, ali malo na brownkasto. Nijansa, predivan proizvod. Nešto što je iz nove kolekcije i što verujem da je limitirano, jeste ovaj ruž koji menja boju sa holografskim efektom, dakle ima tu neku holografsku završnicu. U suštini ovo se zove Charming Fairy Lip Glow 010 One Miracle Fits All, vrlo lepo pakovanje, jako lepo. Sam proizvod izgleda ovako i ovo je nešto što verujem da može da se koristi preko drugih ruževa. Evo ga ovdje, izgleda pomalo rozikasto, pomalo lila. Ako nanosite samo ovo, ja vam preporučujem da tapkate prstima, jer ako budete nanosili kao redovan karmin, previše će biti ovakvo na usnama i neće dobro izgledati. Međutim, verujem da može preko drugih karmina, ali evo to još nisam probala, kad probam javit ću vam. Jedan ruž koji devojke mnogo hvale jeste Ultimate Matte, moj je u nijansi 040 Dramatic Lilatic, ovako on izgleda, sad ću njega da svočujem negde. Dakle, ova neka bordo ljubičasta nijansa. Vrlo lep, formula nije loša onako. I hoću za kraj da vam pokažem kombinaciju koju nosim u tipa 70% svojih videa na usnama. I za ovu kombinaciju me stalno pitate zato što predivno izgleda. Jedan proizvod je Catrice, drugi nije, ali nema veze. Dakle, prvo nanesem Golden Rose olovku u nijansi 530 koja je ovako bordo. Opa, ovo ovdje nijansa. To je ova Dream Lips olovka. I preko toga, kako bih postigla ombre efekat, nanesem ovaj Mr. Matte Lip Color Mr. Sophisticated C03. Dakle, to je ovaj ruž koji sam vam više puta spominjala, predivna jedna nijansa. Formula ovog karmina nije baš najbolja, makar ja mislim da nije. To je ova boja ovde. Dosta je suv na usnama, i ovo jeste zaista mat ruž, dosta je suv na usnama i nekako hoće da se skuplja, da isušuje i nekako da se kruni onako, posle nekog vremena. Međutim, nijansa je fenomenalna i obožavam je, stvarno obožavam je. To bi bilo to. To su svi Catrice proizvodi. Voljela bih da mi pišete u komentarima kako vam se čini ovaj make-up koji sam postigla, da li vam se dopada. Također, voljela bih da mi pišete kako vam se čini ovaj novi serijal šminkanje jednim brendom, zato što planiram to da radim i u budućnosti. Naravno, ne mogu ja sad, nemam ja sad od svakog brenda sve proizvode, ali evo sad se namestila lepa prilika, tako da sam mogla ovo da snimim. Pišite mi koji je vaš omiljeni proizvod od Catrice-a, pišite mi da li ćete možda probati neki od ovih proizvoda koje sam vam ja danas pokazala i to je to. Voljela bih da lajkujete ovaj video ukoliko vam se svideo i da se pretplatite na moj kanal, na ovo dugmence ovdje kliknete. I to je to, vidimo se već za koji dan u nekom od novih videa. Ćao!